nabije LSD-eve. Dim jedan, uzmem, dodam, dalje se furnja, pomera se orman. I tepih je poleteo, igra dok Nintendo sa Bvanom Krekjedom. To je bila Vutra iz Francuske, iz Londona, a Donom Jamajčanin poreklom iz Gabona. Ispostavilo se da je iz Maroka džidža koju gaji Holanđanin Olaf. Divlja svinja me napada, malo pre je oterao, al se opet vratila. Sad ću da brdnem. A šta je sad? Ima li još ko? Jo, rap, motherfuckers. Budim se ujutru, a on opet popodne. U startu iskašljem, šlajma pola tone. Odem da dođem da srolam masan krđova. Haj sam od juče, zakmo mi poludo. Kako pafnem kašljem, ubija me grlo. Ali ja sam uporan, zimam dima brdo. Kontaminiram sobu, ne mož vidiš prst pred okom. Furam glasne žice, pojačane smolom. Kažu da sam ološ i samoubica, a ja samo kašljem i nastavljam da cimam. Jednoj sam se ribi iskašljio na sendvič. Više nije bila gladna, dala ga je meni. Meni buksnas. Kašljem, pijem čajeve, ne pomažu mi buraz. Otišao kod doktora da recepte nafuram. Sa mnom u redu, čekao je ujzak. Ubija me grlo. Ubija me grlo. Ubija me grlo. Ubija me grlo. Ubija me grlo.